I ovoga jutra priča počinje u jednom malom lovačkom raju, lovačkog društva Fazan iz sela Kraljevci. Kraljevci se nalaze na samo 6 km od centra Rume. Selo broji oko 1000 stanovnika, a lovačko društvo 19 članova. Tradicija lovstva u ovom selu je duža od jednog veka po pisanim dokumentima. Mislim da vam ova rečenica sve govori. Tako i ovoga lepog septembarskog jutra na lovačkom domu u takozvanoj lovačkoj šumici skupila se jedna mala, ali odabrana grupa lovaca, zaljubljenika u lov na prepelicu. Beg od svakodnevnih obaveza i redovne vreve, ovde čovek dođe da odmori dušu u prelepom ambijentu koji je izgrađen isključivo u lovačkom stilu. A šta nam više treba? I domaćini ovog kompleksa su izašli kako bi nas pozdravili. Dobro jutro i vama, gospodo Fazani. Najveće iznenađenje tek predstoji. Bond, smiri se. Ovaj naš je video par fazana sad usput, znači da čovek ne povere. Poludeo sve što kažu. A mi smo krenuli u lov na prepelicu selo Kraljevce nadomak Rume, pošto je naš drugar Dragan Kejić obećao to kad smo bili u malim radincima u lovu na prepelice i evo, došlo vreme da se ispuni to. Sunce iza nas polako se probija. Kupa ovu lepu ravnicu, onako, svojim zracima. Prosto, momenat stvoren za uživanje. Jednostavno, to svaki lovac zna. A ono što nas očekuje danas je, ja se nadam, jedan lep lov na prepelicu, jer je ovo ujedno i sam kraj sezone. Nismo nešto imali puno tih lovova, ali generalno, ono, koliko nama treba i za našu dušu, bilo je sasvim dovoljno. Mi smo se svakako nauživali u ovoj letnjoj sezoni lovnoj, a kroz samo 3 ili 4 dana počinje zvanična i lovna sezona na fazana, zeca i svu ostalu divljač. Tako da mi se iskreno nadamo da će ova sezona biti daleko bolja od prethodne, jer uvek se svaki lovac tome nada. A rezime svega toga ćemo vam dati na kraju ove naše sezone, na kraju tamo negde februara meseca, kad budemo sve videli, rezimirali i napravili jedan onako sveobuhvatan rezime kompletne sezone, što ćemo sad verovatno raditi svake godine. Šta da vam kažem, mi polako stižemo na parcelu koja je predodređena za lov, a ja se nadam da ćete uživati kroz objektiv naše kamere isto onoliko koliko ćemo mi uživati na samom terenu. Znam ja da to nije to, ali bez obzira mislim da koliko toliko uspemo da vam prenesemo ovo naše druženje i ove naše lepe momente iz lovišta. Došlo vreme da se selimo napolje. Bond, je spreman? Ajde, ajde. Daj. Vodi, bravo. Bravo.
E to je to iznenađenje, ljudi moji. Lovili smo prepelicu u pokošenom suncokretu. Skoro ne beše ovako. Naš omladinac i čelično krilo ove naše lovačke letelice je imao prvi čast da odstreli prepelicu i lovačku sreću. A bog meni predsjednik nije za bacanje. Ima tu još refleksa u tim lovačkim postažu starim rukama, a o iskustvu i da ne govorim. Mislim, šta reći? Astra na visini zadatka. Danas je njoj i Bondu bilo izuzetno teško, jer ipak treba podmiriti 5-6 lovaca. Doduše, Astra prednjači sa znanjem, ipak su to godine iskustva u pitanju. A možda je i do trenera. Mogu vam reći da u lepšem lovu na prepelicu skoro nisam bio. Valjda sam po tim utiskom tog suncokreta koji nije uobičajen teren za lov na ovu divljač. Potraga u toku. Inače, prepelica ima gotovo savršenu mimikriju i gotovo nemoguće je pronaći bez dobrog pomoćnika. U sam kukuruz Bond je podigao jedno omanje jato fazana od istinski bogato lovište. A to svakako ne bi bilo bez pravog i poštenog gazdovanja ovdašnjih lovaca.
Ovo je rezime naše priče, a ništa u odnosu koliko smo divljači ispratili, što pogledom, što našom nespretnošću u vidu promašaja. Ali Bože moj, pa sve je to lov. E, baš tu se priča nastavlja. Priznajte mi da ste mislili da je gotova priča iz Kraljevaca, a u stvari nije. Ovo do sada je bio samo jedan mali deo. A svi ukusi dobrog lova počinju sad. Pene nekako u nekom lovačkom društvu sedeli malo i razgovarali i ljudi nam zamerili, kaže, ne bavite se lovačkom kuhinjom uopšte. Upravo iz tog razloga moj sagovornik ovde, kolega lovac, omladinac u našem lovačkom udruženju i naravno u ovom lovačkom društvu Fazan Kraljevci, je došao na ideju kad smo dogovarali da snimamo lov na prepelicu ovde u Kraljevcima, da te iste prepelice pripremamo. Ajde, Jovane, neki detalj. Pa ja prvo da vam se zahvalim što ste došli, da nam ulepšate ovo jutro i ovaj lov na prepelice. Danas smo imali smo ostrela, ništa posebno, ali bilo je lepo. Tako da ćemo sada očistiti te prepelice što smo jutro ulovili i spremit ćemo ih u talandari. Naravno, to je poseban neki način pripreme. Pa, poseban, da. Mi ćemo prikazati sve od segmenta do segmenta. Naravno da ovo što ćete danas vidjeti, nisu sve prepelice od danas. Nisu, da. Nego je i ovaj imao, prepelice. Mi smo dogovarali već neko određeno vreme. Čekali smo kraj same sezone da bi bilo prijatnije za snimanje, pa je i ova nije bio lenj, skupljao je. Ali ćemo i ove od današnjeg lova isto očistiti, pripremiti, a vi polako pratite, pa možda neko dođe na još neku idejicu kad budemo dolazili u goste da lovimo kod vas, pa da pravimo nešto od divljači, da ne bude da nas samo kritikuju kako samo jedemo kobasicu, slaninu, neke gulaše, ne znam ja šta, idemo malo na neku egzotiku sad. Prvo treba odstreliti prepelicu, zatim kad nakupimo određen broj prepelica, prvo je rasečemo na grudima i polako svlačimo kožu. Nakon što je očistimo, treba je dobro oprati, kako s polja, tako i iznutra. Povaditi sačma ako je ostalo, mada sačma sitna ostane pod kožu. Što smo je oprali, sad ćemo je usoliti, ostaviti da se odcedi, usoliti, aleo, paprika, senf. Znači idemo sa začinima. Sa začinima. Da se pripremi i to treba neko vreme malo da odstoji, da sad dva vremena, da bi se malo spremilo. Znači mast je već pristavljena. Tako je. Mast treba dobro da se zagreje. E, pošto se osušila, odcedila, malo aleve paprike, vegete. Dobro je promoljati. I nakon toga, evo, stavili smo senf. Dobro izmešati. I ostaviti malo da popari. I sad da upije taj miris malo i sok. Jedno pola sata. Jovo, jel često spremaš ovako? Često. Pošto sam najmlađi, pa me, da kažemo, da nas iskoriste, nas mlađe. Da, ono što se ne govori. Da, da ne kažem. Da. Uvijek najmlađi zvuče najdeblji. Tako je, najdeblji kraj. Definitivno. Ja mogu da ti kažem, ja sam ovo jednom doživeo kad sam počeo svoju lovačku karijeru kod mog drugara Pere Baklaja iz Buđanovaca, koga pozdravljam ovog puta. Nije mogao da nam dođe, da nam se pridruži zbog svojih obaveza. Naravno, Jugljušu, našeg drugara, malog lovca.
Ja se nadam da ćeš ponoviti ono što sam ja doživeo tada i da će ovo ispasti jedan pravi lovački dres. Trebalo bi. Pošto mi svake godine posle lova tako skupljamo te prepelice, žao nam da bacimo ili da damo nekom. I onda kad skupimo određenu količinu na kraju sezone, napravimo jednu malu večeru i... I da kažemo da vi faktički s ovim lovom i zatvarate. Zatvaramo, da. Ovo je bio poslednji dan. Jer u nedelju već kreće lov na fazana. Tako je. Odličan pet, polako ćemo se preseliti, samo da se čekamo da se vatra malo ugre. Mas da se ugre na vatri, pa ćemo da se preselimo malo oko talanda. E, sad, pošto se masto grejala, polako ćemo da stavljamo prepelice. Ovo je vremenski period, prilike potrebe. Pa ja mislim da će kratko, one 5 do 10 minuta. Pošto su male jako, pa će biti... Danas ovde, evo, sve ovo što oko nas se nalazi je vlasništvo lovačkog društva Fazan Kraljevci. Ovaj jedan mali komad raja, mogu slobodno tako da ga nazovem, gde se nalaze svi lovno-tehnički objekti koji su vama potrebni. Znači, bukvalno, što bi rekli, odeljak za uživanje. Jeste. Šta sve imamo ovde, kolika je ovo površina ove remize lovačke? Pa vidite, ova šuma ima oko 4,5 hektara. Znači, sadili su i naši lovci, koji većina od njih nisu trenutno među nama, koji su preminuli, ali su nam ostavili jedno bogatstvo koji su oni to sadili 68. 69. 70. godine. I to je, vidiš i sam, 50 godina traje. Tako je, 50 godina traje. Mi to, ostalo nam je u amanet, što kažu ljudi, ostalo nam je, mi se sada brinemo o ovome, održavamo i uživamo. Ovde dolaze deca, omladina, nikom nije zabranjeno da dođe, da poseti, da uživa. Znači, kogod hoće, nazove predsednika, jel mogu, izvoli, uživi. Tako je. Bitno je samo da se sve vrati u prvobitno stanje, kako je bilo. Da sad mi malo pojasnimo našim gledaocima šta se sve ovde tačno nalazi. Ovde iza nas stoji poligon za pucanje glinenih golubova, koje smo 2004. 5. godine raskrčili jedan deo šume, napravili, ukopali bunker za glinene golubove i tu nam se održava dva puta godišnje šicara na golubove. Tako je. Sa desne strane imamo ovaj poligon za pucanje na jaja i klasična šicara. Tako. Volijera stara. Ovo je volijera stara koja je već oronula, zapuštena. Nju ne koristimo već jedno 15 godina, pošto smo izgradili tamo, vidjet ćete, sa desne strane novu. I ona zadovoljava ovaj deo članova koji mi imamo u društvu. Ne treba nam veća, ona je onako što se kaže, za ovu količinu, za 20 članova, taman. Kućica? Pa da, u volijeri imamo godišnje, kupimo oko 300-350, zavisi sve od situacije i koliko možemo da priuštimo. Mi se trudimo da kupimo što više. Da ostane i za narednu godinu. Tako je, da. Ne pucamo fazansku divljač u koke, znači ostreljuje se samo peto i trudimo se da povećavamo fond samim tim što ćemo ostavljati ženke. Neki kažu da ne može iz da fazan iz tog veštačkog uzgoja, tako je, da ne može da se reprodukuje, međutim mi možemo to sve da demantujemo, da to nije tačno, da je to sve propaganda. Imali ste prilike jutros kad smo lovili prepelice da vidite da ima prirodnog legla, i mladih i starih.
gledalci će videti to iz priloženog, tako da o tome ne treba više ni da komentarišemo. Ovde imamo jednu kućicu u kojoj se svake nedelje održava lovačka večera, gde se lovci sastaju, gde prave razne đakonije, kuvaju, peku. I jedan vid druženja gde se ljudi od silnih poslova, od silnih obaveza dođu da se opuste. To je jako bitno u današnje vreme. Hvala ti na svim ovim informacijama. Ostavit ćemo nešto i za još neko druženje. Ništa, mi se selimo, Jova završava otprilike. Pa ja se nadam, naš, da. Naš ručak. Da vam kažem, Jova se baš dao u to, znači, i sami znate, svaki lov dve, tri, a on se dečko prepustio priprema. To, da svaku je odradio, sačuvao, zamrzivač, da bi ovo danas imalo neki smisao. Pravi smisao. Tako. Mislim da smo iskoristili pravi moment, yes. Gde je bilo, nije bilo nešto mnogo, ali za ove sve dane da je bilo sasvim korektno. Yes. Da ne dužimo dalje, idemo tamo da se malo družimo. Ići, daj rakiju. Kod Jove na Talandaru. Nismo mi danas ulovili samo prepelice i nismo odneli samo meso u stomacima našim. Ulovili smo pregršt lepih trenutaka, ubrali lovačke emocije, uživali u još jednom praskozorju i rađanju novog dana. A odneli smo iz lovišta samo more lepih lovačkih uspomena, začinjenih nekim lepim pričama, divnim trenucima i željom da se sve ovo ponovi. Rezime svega do sad se nalazi ovde ispred nas. Naravno da se divljač troši isključivo uz kvalitetna crna vina koja je ovde ispred nas. Naravno, to će biti malo kasnije. Jovane, mi smo završili današnji dan, napravili smo jedan krug. Tako je. Ono što vi nećete moći da osetite, a mi hoćemo, ali se nadam da će se vama svideti, barem na oko, lepo i na oko. Mi ćemo se prepustiti ovim ukusima, ovim čarima i ovim mirisima, jer nas već polako vabe. Kolege lovci su svuda oko nas, malo ih vi ne vidite, ali nema veze. Kopaju, da kažem. Markiraju. Markiraju polako. Šta da vam kažem, mi smo se danas nauživali. Nadam se da ste se i vi nauživali kroz objektiv naše kamere. Neke nove avanture, srdačan pozdrav uz dobar pogled. Od emisije Lovački klub iz centra Srema, iz Kraljevaca.